zvonilo. Mina je zazvonila. A ti si došao? Nisam, ja sam kuvao tamo. Aha. Pa jeste, pa šta, nisam lud valjda. Ili možda sam došao pa je koincidencija bila da nisam ni konstatovao zvono, a da sam došao nešto tu. Ali ni tad ja mislim, mislim da me leraš sad, zajebavaš. Ali došao si i kod mene kada sam pozvonio. Pa ti nisi ženski rod, ti si drvo mudrosti. To jest ti si neutralni rod. Ja sam srednji rod. Zvaćemo ga neutralni rod. Tako sam ja školovala. Dobro, Jacksone. Dakle, ne odazivaš se na zvono. Pa sad zavisi. Mogu da budem plaćenik na zvono. Ovako generalno se ne odazivam na to papučarsko zvono, ali ako treba, sve za leba. U redu. U redu, Jacksone. Izbogao ti glas, mutirao si posle 2000 godina. Malo sam prehlađen. Pa dobro, ovdje nemaš krov. Vidiš, i meni bude teško nekada. Dobar je tebi imunitet. Koreni su duboko u zemlji. Kaži mi, Jacksone. Šta ima novo u kući što bi podelio sa mnom? Pa šta ima, gospođo, nema ništa.